to što se rada da pitam, ja sam bila potpuno pogubljena, uzbuđena, ali dobro, nebitno mi je, bitno mi je ono da... Pitala sam nešto što je važno i bitno mi je da se on čuje sa mamom i to je to. Ma samo mi u glavi ako je kao onda, bolje da ne. Gledala sam to. Ne može da bude kao. Sad si izdefinisala odnos sa Anđelom. Da. Okay, dečko, tako da. Pa ja sam... Pa jedan poslali su vam stvari. Tako, kjevo tvoje.